Miloš Crnjanski, Sumatra. Sad smo bezbrižni, laki i nežni. Pomislimo kako su tihi, snežni vrhovi Urala. Rastužili nas kakav blidi lik, što ga izgubismo jedno veče. Znamo da negde, neki potok, mesto njega, rumeno teče. Pojedna ljubav, jutro, u tuđini, dušu nam uvija, sve tešnje. Beskrajni mir plavih mora, iz kojih crvene zrna korala, kao iz zavičaja. Trešnje. Probudimo se noću i smešimo, drago, na mesec sa zapetim lukom. I milujemo daleka, brda i ledene gore, blago.